sa meni. Ajde, budu se, ajde. Ko je došla iz inostranstva? Da. A ja kao ozbiljno, kao šta je, znaš kao? Drugačije je totalno. Šta da obučem? U kom smislu da budem? Ajde, smislu. Obučem nešto, obuci. Čekaj da vidim. Ja, morat ću ja da glumim. Ali čekaj da vidim šta da obučem. Ne zanima me, ja pričam s scenaristom, mi ćemo se dogovorimo, čekaj. Neka ona bude druga čerka Gocina, kao Nadeždina sestra. I fazon, ona nije bila tu, došla iz inostranstva, lupam, ne znam, i ona je tu, došla i čeka ga, tu. Iz Švedske. Iz Amerike, ono što nam je Švedske. I pričaš... Majko moja, ja sam došla i čula sam da neki dečko me čeka. Šta ide, ide? Ne, da, ti ne nemaš. Drugi tek, samo nešto smisli. Tako, možeš i tako. Dođu trener. Možeš i tako. Ako imaš neki kačket, stavi nešto, tako. Imaš neki kačket? Imam ja crni, nešto ne stoji. Jedne debilke ima u scenariju zbog Nadežde, zbog perde jedne. Ajde, svi u radionicu, treba izbaciti iz cijelog filma. Ajde u radionicu, bit ću ja čerka. Evo ti.